Javno preduzeće Vodovod kao odgovorno preduzeće posluje dobro i to dobro želimo da podelimo sa svim našim sugrađanima. U ovom slučaju, evo, podelili smo pakete bebama, pokušavamo da pomognemo sportskim kolektivima, crkvama, manastirima i nadam se da ćemo nastaviti tako i sa dobrim poslovanjem i naravno ako se stvori takva mogućnost, želimo, kažem, na neki način da sve to što je dobro osete i svi naši sugrađani. Znači, u ovom slučaju, drago mi je što smo podelili poklone našim najbližim sugrađanima, što smo u prilici da im poželimo srećan i lepe život i ja se nadam da će biti sve više i više beba u ovom našem porodilištu.